rekli. Danka, ne sveđa se za ženama više, koji ti je kurac? Šta se svađaš sa ženama, koji ti je kurac? Jedno, doći ćeš ti slobodno. Doći i seću u sred centra grada. Vrlo rado ćemo da te ugostimo tamo. Pozvaću te da dođeš, popiješ nama piće. Kako da ne, da pijem, ja ne pijem piće s kurvetinama napolju. Da neko bilo da me neko vidi. Ajde bre. To nikada. A ni sa ljigavcima kao što si ti. Budaletina nakačuje mi se tri dana me ovde vređa, bre, budala jedna. Ali nema... Važi, važi. Izvini, reketašice. Reketašice, izvini. Plašim se da me ne... Ma plašim se baš te. Pa ne možeš ti pičkice. Ma beži, bre, budalo. Beži, bre, progoniteljko. Što ne pričaš kako si proganjala dečka toga? Kakvog dečka sam proganjala? Kako si duple ključeve pravila? Joj, ne lupetajte, molim vas, ovde! Kako si sedela u garderoberu? Pričaj malo. Ti nemaš pojma ovde ništa, ne znaš nikoga, nema šta da mi kažeš, pa izmišljaš nešto tamo, ma daj me seri. Pričaj kako te trujički izjebo i šutno, a ne da si bila u vezi s njim, to pričaj. To pričaj. Pa šta ja da radim, ti nemaš da lažiš, pa izmišljaš. A ne ti bila sa nemaš dokaza. Nisi ti bila sa Trojickim, on ti izjebo i šutno. Imaju klipovi, ima sve dokazano. Nareži ključ još jedan. Za mene nema. Pa da, zato je bilo novinski natpis ovoliki što ja lažem. Ali ja ne lažem i ne hvalim se kao ti. Beži progoniteljko. Ne hvalim se kao ti tvoja devojka, brate. Prvi put ste ovde kao nešto, znaš, ostali do kraja neka priča. Nikad ste doživili da budete bitni. Zato ste poludeli ovde. Ćao. Da rešetaš i to, ajde. Ti samo sve što si izgovorio, napolju ćeš videti. To ti ja kažem. To ti ja kažem. Da znaš da neko nije sam. A pošto ovde možeš da se ponašaš tako prema meni, da vidim napolju. Nemoj da me reketiraš tamo. Ti voliš rekete. Ne, to vi volite lovu i pare. Ja samo drugačije to naplaćujem. Ali, ti si pričao dečku koja napravio dete drugo dok je bio s tobom. Ja, brate, ne ližem pičke kao tvoja devojka zbog para, brate. Ja to ne radim. Šta? Nema gde da živi, pa je morala da zavrne maturu da joj kupi stane. Serio. To što si besna zato što je neko bio s tobom 11 godina i napravio dete drugo i to jebi ga, šta da će radim? Pa kaj što si bila s njim 11 godina, vrlo rado će da se upozna s tobom. Jel napravio dete drugo dok je bio s tobom? Jel napravio dete drugo? Pošto ga spominješ ovde. Ja ne znam ni kako se čovjek zove. Ja samo znam da je napravio dete drugo i da si ga progonila. Ne znaš ko znaš ovde što si čuo priča, niko ne zna ništa. I znam da pričaš o reketima. Ja mislio da pričaš o tenisu. Ja mislio da pričaš o tenisu, a ti pričaš o naplaćivanju nekom. Svi redom, razumeš? Kao što su nju razvlačili prošle godine, a i ovo godine. Polako, oldtimer, i za tebe se sprema oldtimer. To je sve ovde zabeleženo. Da, da. Vrm, i tebi isto stiže. Ko? Pa pederčina što priča s njim, pa on napolju će da vidim, brate, kako. Sve što mi je rekao, jebat će te napolju za to da znaš. To da znaš. Ajde, brate. Jer ti ne znaš sa kim pričaš. Kao ne sa mnom, nego sa bilo kim s kim pičeš, ti ne znaš ko je ko ovde. Kako ti možda znaš? To su ti misliš da sam ja sama, pa možeš ovde da si živioš. Ja ti kažem, prijavit ću te policiji. Ja ću te prijaviti policiji. Spominjao sam i braću, sestru, taj, ti tvoja devojka. Ti si rekla da ću svoja braća, nikad ti nisam spomenuo. Spomenuo meni on braću sinoć, a on misli sve se ovde vidi. Ja nemam nikakvu mafijaša, on je meni vređao porodicu. Ti si meni pretio, ja ti vređao porodicu. Da, i ti i tvoja devojka. Ja ti nikad u životu spomenuo koja je vređala, sinoć je pokazala pravo lice, kad je sve izašlo, jer ti gušiš njenu prirodu, to nije ona, zato je pričaš na krevetu ovde da ćuti, da ne komentariš i da ne skače, jer hoćeš da napraviš od nje nešto što ona nije. Ni porodicu, ni braću, ti pretiš braćom. Ona je prosta jedna nepismena devojka koja nije završala ni školu, ni ništa, i jebi ga šta ja da radim, razumeš. Ti pretiš braćom, mafijašima, bivšim momcima, to si ti. Imala je seksualni odnos u 15 godina, znači išla je krivim putem od početka. Ne može preko mene da se pere, razumeš? Nisam ja kriva što je mene majka vaspitala i naučila. Ti pretiš, vidimo kako si vaspitana, da šutiraš devojke u dušnik. Naravno, naučila me i to. Pored svega, naučila me i da se branim od takvih kao što si ti, koji spopadaju ovde devojke i vređaju. Jeste.
Da, ti si me vređao najstrašnije ovde, a za to ćeš vidjeti. Ja tebe vređu najstrašnije. Ja rekao da si nesrećna, jedna devojka neostvarena, zato što si neostvarena, zato što nemaš dečka, zato što nemaš ni na vidiku momka, zato što nemaš posao, zato što ne radiš ništa u životu, zato što ne radiš ništa u životu. Čime se baviš ti? Prepričava neke stvari koje ovde samo Mića zna. Ja se bavim sa... Evo, ja sam radila. Radila pošteno. Ja nisam lizala pičku za novac. Ja sam radila kao tvoja devojka. Nije imala ništa. Išla radila u kladionici u kazinu. Radila pošteno, skromno. Zanimanje i zvanje. Radila, brate, devojka. Radila, završila školu. Sve, a tvoja devojka nepismena. I ona završila školu. Što pričaš? Ona ne zna da priča, brate. Koju si školu završila? Ekonomsku. I ona je završila... Ne znam šta je ona završila, ona je nepismena. I ona je završila... Kako može da bude nepismena kad ima isto... Ima, ne znam šta ima, znam da je nepismena kada priča... Ne može da bude nepismena, ne može da bude nepismena kada se završila isto srednja škola, onda si ti nepismena. Znači, ona je nevaspitana, neodgojena, sve najgore. Ti si nevaspitana zato što šutiraš devojku u dušnik. Pa i tvoja devojka je tu klovda. Nepismena, ako je ona nepismena sa srednjom školom, onda si ti nepismena sa srednjom školom. Ja sam tebi odgovorila. Ja sam ovdje čula da nije završila za stolom. Ona je završila srednju školu. Isto kao i ti. To sam čula za stolom da pričaju ljudi. Ja ne pričam kao ti. Ja gledam u realitiju. Ne izmišljam priče o tebi. Alo, devojko. Šta sad ja mogu? Čula sam tamo da pričaju, da te prozivaju, da lažeš, da si vlasnik, suvlasnik. Šta bi ja trebam na to sad da izmišljam? Pa ja ne pričam to što ne znam. A ti izmišljaš, razumeš? Šta ja izmišljam? Ja neću da kažem to što ja to ne znam, razumeš? Ja ću nešto drugo što znam da ti kažem. Šta izmišljam? Izmišljaš sve za mene. Šta? Ti mene ne poznaješ. Šta izmišljam? Niti moju sestru, niti moju braću, niti šta sam ja radila. Ja sad kažem, tvoja devojka dođe ovde, ponižava mene kako moja majka nema novca, pozdravlja moju majku, ponižava, vređa. Ne, ja sam se ljutila što mi nije poslala garderobu stvari koje je trebala. A niko nije platio nju. A tvoja devojka iskoristila priliku da moju majku vređa ovde. Ti ljutila na njih? Ko? Pa jesi ti naljutila zašto nisu... Ja imam prava, ali ti nemaš prava da vređaš moju sestru. Ja imam prava da kažem što ja hoću. Ja nisam vređao. Naravno da jesi ti i tvoja devojka. Kako? Evo, kako sam ti vređao? Devojka je došla ovde i pozdravljala moju majku u kameru. To dogovori o njoj. Ako je ona dostojanstvena, ne bi trebalo da vređa i ponižava druge ljude. Ti nisi normalna. Jesi ti normalna? Ona je mahala ovako i pozdravljala moju majku i rekla pozdrav za tvoju majku koju nemate novca, koju nemate ovo, koja... Koju uvredu sam rekao? Tvoja devojka rekla. Pitam te koju uvredu. Meni sestra te kurvecina, to mi je rekao. Koju sam ti ja uvredu rekao? Da, ja sam rekao dakle poznaš moju sestru, pa pitala sam je ovde za Novu godinu. Devojku, ti nisi normalna. Rekao si mi za majku ovde sinoć, nemoj da lažeš, sve kamere ovde snimaju. Moja sestra će sve da seče klipove šta ste radili. Svi koji se pominjali. Braću se, ti misliš to što te vi pokušavate da ovde pravite nešto što nije. Da narodu predstavite nešto što vi niste. To vi niste. Ona je rekla. Pitam te šta sam ja. Ona je rekla. Pa ti kad se svađate. I to lažiš. Vas dvoje. Šta sam ti rekao ja za braću? Šta lažem? Onda mi rekla, brate. Lično ona mi rekla, videla sam za Novu godinu. Kad sam ja tebi braću spomenuo? Rekao si mi, ti još da kažeš ti braća pederi. Pa ti si rekla da će da me jebu tvoja braća na ulaznim vratima. Da, da, da. Ne, tvoja braća. Ne, moja braća si rekla. Moja braća si rekla. Rekla si moja braća. I ugrožavao. Koga sam spominjao? Koga sam spominjao? Spominjao si mnogo ljudi. Moje porodice, moje prije pretio si mi s nekim tvojim drugarima da će da dođu. Ko ti pretio, devojko, bole me kura za tebe. Ti ne pretiš direktno, ti ideš kao pa doći ćemo mi te tvoje fore što bacaš ti izokola. Kako sam tu vredio? Evo, ja ti kažem slobodno reći. A kako sam tu vredio? Tako što si ustao ovdje, izmišljao si stvari o meni. Koje stvari? Ustao si onda, spominjao si ljude koje ne bi trebalo da spominjaš. Koje? Trojičko? Ja trojičko? Sam ja to spominjala ovdje. Jesi ti pričala da si bila sa Trojičkim? Kad sam ja to pričala? Nisi pričala da si bila sa Trojičkim? Ja ustala ovdje i pričala s kim sam ja bila. Ti nisi? Ne, ja ušla u studio, novinari koji znaju to, naravno da su me to pitali. Ali jesi ti spomenula Nika Trojičku? Ja nikad nisam došla tu i pričala o tome, dok novinari, voditelji nisu meni spomenuli. Ali kažem ti, jesi ti pričala o tome? Svaki put sam izbjegavala, ja ne spominjem ljude kao ti što uvlačiš bivše u ovo da bi bio, da bi imao priču. Ja lepo što vam pričam. Meni ne treba priča. Ovde? Da. Ne. Kako su te pitali? Ko me pitao? Pitala me voditeljka ovde. Pa jesi pričala? Nije me pitala, nego je ustala kao večera što je rekla. To imaju prava, pa imaju prava da spominju. I nikad nisi rekla da si bila sa Trojičkim? Šta ja da spominjem šta je bilo pre 10 godina? Neću da spominjem čoveka. Pa naravno ću potvrdim. Kako pre 10 kad si bila 11 sa dečkom? Ne mogu da lažem. Kako pre 10? Tako lepo. Hoću zato što je smešta. Hoću da je uvučem u gluposti nje. Nećeš ti mene da uvučeš, nego će tebe da uvuku napadu kad budeš izašao za sve što si pričao.
nisi dobra. I onda kažeš, devojko, ovako, devojko, ti nisi normalna. Čekaj, stani, slađo. Devojko, lažeš, za koje zvezde? Jebačice, kurvetine zvezde. Ti nisi dobra. To zvezde. Danka, ti nisi dobra. Zvezde su glumci, pevači, to su zvezde. Danka, ja ti kažem, ti nisi dobra. Ja ti kažem iz najbolje namera, ti nisi dobra. Ne, nego ti svakom kažeš nisi dobra. Nisi dobra, devojko. Ti pričaš ovde kača Vendi da nije dobro. Pričaš meni. Sa svima koji se svađaju nisi dobro. A vi ste dobro. A vi ste dobro. Tvoja devojka cepa ovako kokice, brate, od besa. Zato što je gušiš njenu prirodu. To nije ona. Ona nije neko ko je miran da sedi miro. Ona je neko ko je nasilan i agresivan. Razumeš? I ti to sad pričaš meni. Ti mene vređaš da sam ja nasilna. Prvo polaziš od sebe. A ti si šutnula devojku u duši. Jesi bio nekad nasilan? Da, kako možeš da kažeš meni da sam nasilna? Zato što si šutnula ovu devojku u duši. Naravno da jesam. Da li je tvoja devojka šutirala ljude? Tako je tužbica jedna leva. Da li je tvoja devojka šutirala ljude? Mene u govno nikada ne možeš. Ti si uveća govna. Ja nisam bila u govnima jer ja nisam imala ružnu prošlost kao tvoja devojka. Naravno da jesam, pa da. A 11 godina si bila u vezi s svojim dečkom. Pa ja sam svojim momkom raskinula i mi smo se mirili i raskidali. Ja sam to pričala. Sa Dvojičkim zna. U prekidu ne, sa svojim dečkom. Ne, u prekidu jer nismo bili godinu dana zajedno. Ma ne, da. Ma baš od tih godina dana. Aha, jebala si sa Dvojicom isto vrijeme. Ti si se jebala ovde, pušila si kuću, čovjek u retino raspala. To ne udariš malo, ajde udari. To što vi pokušavate da diskvalifikujete ljude, nećete. Ti ćeš to biti diskvalifikovali sam. A za te stvari što pričaš, što si se ti jebala, devojko. Hoćeš da bereš svoje jebačine preko poštenih devojaka. Preko poštenih devojaka. Po dva u jednom si ti primala. Jo, ne, Bože me sad. Zato te ovde zezaju. Da te ovde prozivaju. Ja nikad nisam. Dva ovde, devojko, jebote, zala. A ne, ja mislim da svi u... Svi te jebali ovde. Svi te jebali. Ja bila svi jebali. Ja sam nisam vrtila u krug jedan, te druge pa opet... Ja ne, ja imala godinama dečko, živela sa njim. Ja živela, brate, sa njim. Ma ne možeš da pereš. Ona se jebala sa svojim dečkom. Ja živela s dečkom u stanu, uživela sa njim. I onda si je išla zjebe što pre, nisam se vratila u dobu. Ja nisam išla, ja ti ne moram da pričam. Ti živela sa jednim, jebala sa drugim. Vi provocirate ljude da bi izazvali fizički kontakt. Ali nju je već Bog ubio, pogledaj šta je radila u životu. Ona ima 20 godina, jebali je svi, brate. Bila s matorom, išla, varala, jebala se s drugima, brate. Jebala, jebote, zola, tu pušila si mu kurac. Podizala si organ kad si se jebala da svi vide. A malo kući dete od godinu dana ostavila. Ostavila dete od godinu dana da bi se jebala u realitu. U realitu. Ne, nikada ne možeš biti nakon. Kaže da ćutiš i da budeš mirna. Da, zato si kidala ovako, čupala kokice, razbacala, zato što nisi mogla od besa da izdržiš. Ti bi rado nekog udarila. Da, ti si prirodno takva, ti si prirodno. Ti si ovdje tuhla ljuda. Ja ću dati jedno. Ti si tihla. Ja bila loša pa posla dobra. Ti bolje da ne znaš šta ćeš dobiti na kraju. Ti bolje da posla loša. Izvini, najjači. Izvini, najjači. Izvini, najjači. Najjači Anđelo Rankoviću, znači kog sam ja ikad upoznala, to si ti. Izvini, deluješ fino, kao, a u stvari si jedan folirant i ljigavac. Jebala se dvojicama jednom, pa vidi se folirant. Ljigavac. Ne znam se kako šta ti je kuk, šta ti je kuk, šta ti je... Ti si rašarpljena devojka zato što su te jebali svi. Svi te jebali, a gledali smo snimke. Mi smo gledali snimke. A ti za mene nisi gledala... Pa ti to možeš da lupetaš, da izmišljaš. A za tebe se vidi. Za tebe se vidi, devojko, za tebe se vidi u klipu gde si se jebala. Ima dokaz, ne možeš da izbrišeš dokaz, razumeš. Ne možeš da izbrišeš dokaz, a lično ću ti ja jebati mamu na i tebi i njemu, to da znaš. Za sve ova tri dana koje radite, za moju sestru, za moju sestru koja je ova klošarka ovde vređala. Kako ti vređala? Rekla mi je sestra ti je kurvetina, a ja je pitam odakle poznaješ moju sestru, a ona kaže, videla sam je za novu godinu. To si rekla. Rekla si meni ovako ti radiš za novac, to si mi rekla. Ne, znaš šta rekla? Kaže ona da sam ja njenu braću spominjao, ona meni na vrat. Ti si rekla će me jebu tvoj brat. Ona laže. Ne, ti si mi rekla će me jebu tvoj brat. Vidimo glas naroda je na našoj strani. Ti si rekla će tvoja braća da me jebu. Pa jeba će te ko će, ako budeš teo. A ja ti kažem, mene to ne interesuje, tvoje braće su pederi.